Polni ciklus mačaka. Nadam se da vi o tome možete vi meni da pričate više nego ja vama, je li tako? Ispravite me ako negde grešim, je li tako? Polni ciklus, odnosno polno sazrevanje mačaka, uglavnom se dešava negde između 6 i 9 meseci. Postoje naravno i neke ekskluzivne rase, ne znam da li ovde ima pripadnika takvih rasa mačaka kod koji nešto kasnije sazrevaju, čak i sa 2 godine dozrevaju svoju punu zrelost, ili tako, zavisno od godišnjeg doba. Odnosno, smatra se da je mačka zrela kada postigne negde 80% svoje telesne mase. Tako. Mačke nekih orijentalnih rasa, kao što su sijamke, burmanske, ranije sazrevaju od nekih dugodlakih rasa. I sad se uvijek postavlja pitanje, ja volim da taj naš odnos, odnosno sada predavanje bude interaktivno, da me vi slobodno prekinete, pitate, zaustavite, pa onda da komentarišemo na tu temu. Ko ima ove orijentalne rase, a ko ima ove neke druge rase? Kad se zrevaju one? Najmanje godinu dana, je li tako? Naravno i zavisi od toga da li je rođena u jesen ili je rođena u... Doduše, to su sve mačke, naše mačke uglavnom su u ovim kućnim uslovima, je li tako, pod svetlom, moram budem ovdje, pod svetlom ovih sijalica, tako da imaju više od 14 sati svetla dnevno, tako, to je jedan od problema, odnosno retko gde se ovde u Srbiji, koliko ja znam, drže mačke u nekim slobodnim onim volijerama, kao što se nekim drugim zemljama drže slobodno, nego su uglavnom sve u stanovima. I mačke ostaju polno aktivne cijeli život, tako da mačići mogu da imaju i u poznijim godinama. Naravno, nemaju klasičnu menopauzu koja je karakteristična za žene i mogu imati mačići sa 14 i više godina, ali to su obično manji broj mačića, odnosno kvalitet tih jajnih ćelija je daleko manji, pa su embrionalna uginuća, odnosno neka uginuća koje ne možemo ni da pratimo i da detektujemo češće kod tih starijih mačaka. Ali, kažem, za razliku od pasa, gde je neki reproduktivni period između neke druge i 7. godine i kod mužjaka i kod ženki, ovde može da bude kod ženki i kasnije. Ne znam kod mužjaka kakva su vaše iskustva i kažemo do kad su oni plodni mužjaci koji su u vašim odgajivačnicama. Da li možete da mi kažete i mene to interesuje? Do kad se koriste? Čak i do 10-12 godina, da. Dobro, obično meni kažu do ne znam, 8. 9. ali vidim, znači, može i kasnije da budu i plodni i da daju, da kažemo, zadovoljavajuće potomstvo. Mačke su, naravno, sezonski polijestrične životinje. Šta to znači sezonski polijestrične? Pod uticajem su dnevnog svetla. Naravno, sve ovne koje nisu pod uticajem dnevnog svetla, odnosno koji su pod uticajem ovih veštačkog osvetljenja, njihova sezonalnost se izgubila i oni su aktivne, polno aktivne u toku cele godine, manje ili više. Sad je pitanje prirode tih estrusa, da li su ti estrusi svi, kad ih ima toliko mnogo, isto tako kvalitetni kao nekad kad su bile u prirodi, jel tako, kad je sezona bila ono, smo rekli, poznato, bilo kao februar i slične stvari kod mačaka. Naravno, ovulacija i vreme kada dođe do ovulacije je indukovana koitusom. I dugo vremena je to važilo kao neko pravilo da je kod mačaka indukovana ovulacija. Međutim, zadnjih godina se sve više priča o toj spontanoj ovulaciji koja je karakteristična za mačke koje se nalaze u većim aglomeracijama, odnosno da ima više mačaka. Znači, nekad trljenjem kontaktom može da dođe do ovulacije i kod ovih životinja. Naravno, polni akt je uvek neprikosnoven i onda je on, da kažemo, jedno od najboljih načina da izazove ovulaciju kod ove životinske vrste. Pogotovo, kažem, postoji neke individualne karakteristike, znači i posebnost svake mačke od mačke do mačke. Neka jedna može da ovulira samo nakon polnog akta, druge neke mogu i trljanjem i kontaktom sa drugim mačkama da dođe do ovulacije. A kažem, one u većim grupama vrlo često znaju i spontano da ovuliraju. Zašto je to bitno? Znači, sad ovde pre svega da se vratimo kako izgleda genitalni trakt mačke. Ne znam ko je, ja sam radio, da kažem, čini mi se sada već 1000 operacija kod mačaka. Neke su bile naravno uspešne, neke nisu baš bile tako uspešne, ali uglavnom kod ovih sterilizacija na jajnicima se u jednom trenutku uspostavlja, ovo bi već podveli pod patologiju. Ovde se radi o cističnoj jednoj alteraciji na jajniku, a ciste na jajniku
kod mački uglavnom predstavljaju neovulirane folikule. Slični problem se javlja i kod žena. I možemo da kažemo da su ovde ove ciste karakteristične više za neke mlađe životinje koje još nisu ušle u taj svoj, da kažemo, kvalitetan ritam. Ili neke životinje koje su pod posebnim uslovima, odnosno kad kažemo neke životinje kod kojih se eksponiraju ovakve velike ovarijalne ciste, na neki način dolaze u kontakt sa nekim ili fitoestrogenima ili sa hranom koja je bogata ti nekim estrogenima. A danas je i pitanje hrane veliko pitanje, odnosno šta je najbolje da jedu i kako se hrane. Ja znam, makar u vreme kada sam počinjao, da su vlasnici vrlo često kombinovali i svežu hranu i ovu gotovu hranu, odnosno granule i to. Sad ne znam kakva su vaše iskustva, odnosno da li se ubacuje i dan danas ponekad malo bifteka, je li tako? Nekad malo ribe ili ne znam nija šta se daje. To je sve, svaka rasa ima neku svoju specifičnost i svaki odgajivač ima neku svoju, da kažemo, tradiciju ili već iskustvo vezano za ishranu, ali uglavnom se kombinuje i granule, je li tako, kao jedna kompletna, da kažemo, smeša, koja u sebi bi trebala da sadrži sve ono što treba. Sigurno Royal Canin je jedan od firmi, odnosno, da kažemo, brendova koji sigurno vodi računa o tom kvalitetu. Ne kažem da i nema i drugih, ali on je sigurno jedna od top firmi svetskih. Ali obično vlasnici dodaju još neke stvari koje su onako jako diskutabilne, naročito sa stanovišta ljudi koji se bave samo ishranom ove životinjske vrste. Ja nisam ekspert iz te oblasti, ali mogu da kažem da definitivno primetili smo da neke vrste hrane, pogotovo životinja, otpada ka klanične industrije, znači kod životinja koje su u svom, da kažemo, pre klanja korišćeni neki hormonski preparati, mogu da dovedu do ovakvih problema, odnosno do ovakvih ovarijalnih problema kao što su ciste i, da kažemo, neki produženi, prolongirani, prerani estrusi i slične stvari. Naravno, polni ciklus mačaka se sastoji slično kao i polni ciklus kod pasa, znači od proestrusa, estrusa, diestrusa ili nekog metaestrus, kažu i anestrusa. Imamo jednu specifičnost, to je takozvani interestrus. Evo vidite kako izgleda materica mlade mačke, je li tako, na sterilizaciji, kako izgleda materica mačke koja je u estrusu. Definitivno hormoni dovode, a hormoni koji utiču na tkivo uterusa, odnosno genitalija, su pre svega progesteron i estrogen. Naravno, tu utiču i neki drugi hormoni. Čak i ovi muški hormoni su prisutni, naravno, u daleko manjoj meri. Tu i definitivno vidimo da ima zadebljanje. Pogotovo životinje koje su opterećene nekim hormonskim preparatima koji se definitivno daju i veterinari preporučuju i vlasnici da samo inicijativno koriste, dovode do promjena strukture i nekad do neke patologije koja može da se eksponira u kasnijim godinama. Idealno bi bilo, sad je naravno to i nemoguće u svakoj situaciji, da se ti hormoni, odnosno taj upliv hormona sa strane, odnosno da kažemo nekih hormona koji nisu prirodni, eliminiše, odnosno da mačka što manje je podvrgnuta delovanju tih egzogenih hormona, odnosno davanju hormonskih preparata koji su dugo vremena bili prisutni i na našem tržištu i, kažem, neselektivno se davali životinjama koje su u priplodu. Kako izgleda polni ciklus mačaka? Nadam se da svi već znate o tome više nego ja, maltene. Proestrus je taj prvi deo, zatim imamo estrus. Nakon toga obično dolazi do ovulacije koja je vezana za koitus, odnosno za parenje samo. Posle toga ide period delovanja progesterona ili diestrus. U slučaju da je životinja ostala gravidna, znači kad je došlo do koitusa i do ovulacije, zato što smo već spomenuli ranije da koitus indukuje ovulaciju, odnosno draženje cerviksa, a nekad je moguće izazvati ovulaciju i veštačkim putem. Da li imate neka iskustva kod mačaka koje su predugo u estrusu, kako možemo da izazovemo ovulaciju? Ima neke stare metode, ima neke nove metode, je li tako? Imate iskustvo, ste imali problema da mačka svaki 7 dana, 14 dana ulazi u estrus, pa mnjauče, pa se komšije bune, pa vi ste uznemireni i to. Nekad ima neka stara veterinarska škola je, da kažemo,
radila, odnosno završavala, odnosno prekidala taj estrus, odnosno na koji način? Draženjem cerviksa staklenim štapićem. Štapići koji se nekad koriste u laboratorijama. Znači, bukvalno su se uvlačili u vaginu kod mački i inicirali, odnosno provocirali situaciju kao kod parenja i dovodili do ovulacije. Naravno, mačka u tim trenucima ne može da zatrudni, je li tako? Nego ulazi u takozvani posle estrusa u interestrus. To je specifičnost, odnosno ne interestrus. Kad dođe do ovulacije, vraćamo se kada dođe ovo bez koitusa, znači bez ovulacije, posle estrusa, posle teranja, ulazi u interestrus i vraća se opet u proestrus, znači kada nema paranja i nema kontakta i draženja. Međutim, ako mačka ovulira, znači bez ovulacije ulazi proestrus, estrus, interestrus i opet u proestrus koji se ciklično javlja na 7, 10, 12 dana i to je, da kažem, zamorno i za vlasnike i za komšije. Ukoliko ima ovulacije, a rekli smo da može da bude i spontana kada je veća grupa mačaka prisutna, onda oni idu diestrus, anestrus i vraćaju se opet u proestrus. S tim da tad se javlja takozvani pseudograviditet. Pseudograviditet koji, odnosno faza mirovanja koja u tim trenucima, koja tada traje negde između 25 i 45 dana. Ovulaciju možemo da isprovociramo na više načina. Znači, ovulaciju najbolje isprovociraju mačori parenjem, odnosno onim bodljicama koje se nalaze na penisu. Videli ste svi kako izgleda penis mačora, koji draži cerviks. To je i bolno nekad. Znate kako se mačke ponašaju prilikom parenja. Ili staklenim štapićem neke stare veterinarske škole, nekad i uzimanjem vaginalno-citološkog brisa za određivanje optimalnog vremena za parenje, što se slično radi kod mačaka kao i kod pasa, može da dovede do ovulacije ili prisustvom nekih drugih mačaka koje su, recimo, kastrirani mužjaci. Čuli ste, verovatno imate situaciju da imate kastriranog mužjaka koji pari ženke. Ali imate te situacije? Ste imali te situacije? Da, ima i da uradi. Mislim, ne može da ostane gravidna ženka, ali može da se pari. Ja sam vidio više puta da kastrirani mužjaci kažu to je prava ljubav, ona nehormonska, znači prava ljubav, emocije, vole se, nema bodlji na penisu, nema ovulacije, ali parenje je prisutno. Znači, penis je manji, naravno, zato što nema testosterona kod tih kastriranih mužjaka, nema bodlji koje iniciraju i provociraju, ali jednostavno pare se. Znači, to je, i to ne jedan put, to poprilično često se dešava. Ali najčešće, nije u aglomeracijama, najčešće kad imamo jedan par mačaka, mužjaka i recimo nekastriranu ženku. Kastrirani mužjak, nekastrirana ženka. U tim situacijama se srećemo sa, da li je to problem ili nije problem, sad je pitanje. U svakom slučaju, ti mužjaci, znači, koji su neplodni mužjaci, pošto može i kod njih da se desi neplodnost, ili tako? Iz 1001 razloga, neke patologije, kada upare ženku koja je u estrusu, odlazi u pseudograviditet koji traje neki 45 dana. Naravno, mi možemo ovulaciju da isprovociramo, već sam rekao, staklenim štapićem, brisom ili davanjem nekih hormona. Koji su to hormoni koji mogu da dovedu do ovulacije? To su neki gonadostimulirajući hormoni. To su neki GnRH hormoni, može i onaj implantat suprelorina, ne znam da li ste čuli, verovatno ste svi čuli, koji imaju mačke i za taj način prekidanje estrusa, ubaci se implantat ili se da GnRH hormon, takozvani receptal. I dovede do ovulacije i nakon toga se mačka smiri i odlazi u takozvani pseudograviditet. Nakon toga opet se vraća u proestrus. Sad ne znam koliko sam zakomplikovao. Graviditet kod mačaka. Da li možete da mi kažete sad ovako, pošto imate vjerojatno različite vrste mačaka, koliko traje po vama graviditet kod mačke? Ja sam imao mačke 72-73 dana persijske, ne znam da li neko od vas drži persijanere. Znači 62-63, znači slično traje dužina graviditeta kao kod pasa, da kažemo 62-64 dana, 65 kod pasa. Ali sam imao persijske mačke koje su se sve redovno macile, to sam kaže štenile, macile sa 72 dana.
I uvek su vlasnici bili u panici kao, jo, da li, šta je ovo? Međutim, ako pustimo, ona se omaci. Naravno, postoji i metode za indukciju partusa, je li tako? Aplikacija prostaglandina i nekih preparata koji mogu da ubrzaju i pojačaju, da kažemo, ubrzaju taj period. Znači, sad je to pitanje, kažem, mislio sam da postoji neka dramatična razlika, ali uglavnom se tu, znači, po vašim iskustvima kreće oko 60, 2, 3, 4, 5 dana, tako, manje više. A šta radite kad pređe taj period? Nama nikad ispod 69 dana. Koja rasa? Britanci. Britanci. 69? Da, i sve bude dobro. Da, dobro. To je dobro i za mene da znam da nije strašno 69. A kažem, imao sam kod Persijanaca i 72-3 dana. Sad je uvek pitanje da li je vlasnik video i koji je dan parenja i koliko traje parenje. Koliko često su vaši mužjaci i ženke zajedno? Odnosno, koliko puta se često pare? Odnosno, koliko dana se pare? I to je tačno. To je uvek veliko pitanje. Smatra se da je stopa graviditeta, znači da obično 3 dana, najčešće traje 3 dana kad mačka dozvoljava parenje. Sad je pitanje, ne može ono pari mačku, ne može pari mačku ako ona ne dozvolja parenje, da obično traje 3 dana. I nekad u toku jednog dana zna da bude i 3-4 parenja. Ne znam da li su vam takva iskustva, je li tako? I to u prirodi, kod ovih koji su ove vanjske mačke, dovodi do toga, do takozvane superfetacije, superfekundacije, odnosno da može da ima potomstvo od više mužjaka, je li tako? A je li taj broj, obzirom da ste rekli da to izaziva ovulaciju, da to utiče na broj mačića? Važno koliko to utiče? Pa broj, prvo na jajnici imamo više folikula, tako. Svi folikuli ne pucaju u isto vreme. Znači svaki folikul puca, neki put se desi da 2 puknu u isto vreme, teoretski, odnosno kad pukne folikul, oslobađa se jajna ćelija, ona ulazi u jajnik, za razliku od pasa, gde taj period sazrevanja u jajovodima nešto duži 2 do 3 dana. Ovde kod mačaka relativno brzo se spuštaju, odnosno sreću sa spermatozoidima. Ukoliko je tu prisutna sperma jednog mužjaka, oni će da koncipiraju i da ostanu gravidni sa jednim mužjakom, ali ako se sutradan ili posle izvesnog vremena upari sa drugim mužjakom i ta sperma, nekad i kompeticija više spermatozoida, više različitih mužjaka dovodi do veće uspešnosti. Makar u prirodi je tako. Ne znam, koliko ste imali najviše mačiće kod vas? 7. Ja sam imao 7. Znači, niko ima preko 7. Mislim, to je već onako jedan popriličan broj. Imali su poznanici naši isto, i da je isto rasu, pa mi prvo da je imali su 8 mačića. Koja sorta? Bengalska mačka. Bengalka. Ja sam imao 7. I to mi je uvijek bilo ono kao, 7 komada. Znači, to su neke granice. Naravno, to možda potiče od više mužjaka i priroda se to pobrinula za to da to nije nenormalno. U svakom slučaju, polni ciklus, u slučaju da nema ovulacije, polni ciklus se ponavlja, odnosno estrus 1, estrus 2, svaki 14-19 dana. Neki kažu čak i 7 dana, znači nekad ide do kraće. Znači, smiri se. To je ono što mljauče 2-3 dana, pa onda opet za 7 dana ponovo. Mački u zatvorenom kontaktu sa mužjakom polna aktivnost je tokom cele godine, ali minimum je 14 sati svetlosti. Znači, to je otprilike toliko nam i gori svetlo u stanovima. Tako da nemamo one sezonske varijacije. U slučaju da ima ovulacije, novi polni ciklus se javlja za 2 do 3 meseca. Naravno, ukoliko se radi o graviditetu i laktacija. Znate da mačke imaju taj laktacioni sterilitet. Ali opet se dešava da mačke, bez obzira što još doje mačiće, posle izvesnog vremena, obično je to posle 2 meseca. Ali ima sam slučaj, ili makar mi tako kažu vlasnici, pa kaže nije prošlo ni mesec dana, ona se opet pari. Da li imate vi takvih iskustava? Posle 2 meseca da, ali nekad pre 2 meseca, sa mesec dana još da su... Uđu u teranje, da. Vi ih ne puštate, da, ipak ih kontrolišete, ali znam da ljudi sad ne drže svi onako kako bi trebalo i ne trude se. Ja uvek imam, da kažemo, savet da ne bi trebalo da pustimo macu da se pari makar jedno izvesno vreme posle porođaja. Sad ne znam koliko vi praktikujete. Znači da 6 meseci.
Da, ne znam, to sve zavisi od organizacije i kako su uređeni sistemi. Ja sad stvarno ne znam te, da kažemo... 6 meseci je minimum, da. Ali uvijek može se prebaci na drugu mačku ili tako ostane gravidna ili tako. Znači, kod nas... U svakom slučaju, savjet je da makar posle porođaja nekih 6 meseci ne koncipira i da se ne ponavljaju parenje. Odnosno... Kako? Pa to je uvek problem. To je isto kao ne znam ni svoju čerku kako da pripazim, a ne... Jer izlazi u grad svaki petak, subota, ne znam pravo da vam kažem šta da vam preporučim. Jedino da je vezujemo ili da je odvojemo u posebnu sobu, ili tako? I to je onda imamo problem sa komšijama. Mislim, šala jeste, ali to jeste. I pitanje je, naravno, i tu smo sad ovdje vidimo šta možemo i na koji način. Rekao sam, kod pasa se ti problemi ne javljaju, kod mačaka jesu problem kontracepcije mnogo veći. Imamo mnogo manji problem u sterilitetu kod mačaka nego kod pasa. Naravno, kod njih je sterilitet, kad se javi sterilitet, daleko komplikovaniji. Lečenje steriliteta kod mačaka je daleko komplikovanije nego kod pasa. Kad ne može da koncipira, kad je sve kao zdrava, sve je normalno, ciklusi se javljaju, a ne ostaje gravidna, onda je to mnogo komplikovanije nego kod pasa i ta manipulacija. Prvo zbog specifičnosti, ali to je daleko ređe. U slučaju, kažem, da ima ovulacije na 2-3 meseca, je li tako? Naravno, kako izgleda taj proestrus? Proestrus je onih prvih par dana kad pokaže neke simptome, neko ih vidi, neko ih ne vidi, često je vlasnicima neprimetan, je li tako? Tada raste koncentracija estrogena i na onom mestu gde se nalaze folikuli zapaže se rast folikula na jajniku. To je moguće vidjeti ultrazvukom. Ako pogledamo ultrazvukom i ako gledamo i vidimo jasno folikul, imat ćemo prilike da vidimo kasnije kako to izgleda. Naravno, kako se oni ponašaju, tad su onako umiljate, trljanje glave o predmete, ali još uvek ne dozvoljava. Nakon toga ide ovaj estrus. A mi kad kažemo estrus, šta je estrus? To je period kada životinje, bez obzira, dozvoljavaju parenje, koji može da traje poprilično dugo, ali tako? Neki put, kaže makar u literaturu piše od 4 do 10 dana. Obično to traje negde oko 3-4 dana, ali tako? Ali u nekim ekstremnim slučajima, pogotovo ako su prisutne onakve formacije kakve ste vidjeli na slikama, možda traje i 10 dana. Tad je, da kažemo, neka nimfomanija, odnosno u nekim slučajima se javlja problem da se mačke pare i preterano dugo. Šta je ovo? Kaže, pare mi se 15 dana mačka, nije nešto u redu. I onda kad vidimo onu formaciju kao što ste vidjeli, one ciste. Ciste na jajnicima obično govore o neovuliranom folikulu koji produkuje veliku količinu estrogenih hormona. Uglavnom, sad kažem, ne moraju. Mogu da budu i ciste, što bi rekla moja baba, vodene ciste, odnosno koji nemaju nikakve hormonalne efekte, jel tako? Znači, jednostavno stoji cista, mi vidimo ultrazvukom kao novotvorivenu ispunjenu tečnošću, a mačka se ponaša najnormalnije i nema nikakve veze sa hormonima i sa nivom hormona koje je prisutno. Naravno, u estrusu se mačke ponašaju trljanje glave, vrata, predmete, umiljavanje, uvijanje leđa, bacanje na leđa. Već vi vrlo to dobro znate kako se nameštaju skolioza, je li tako, pomeranje repa u stranu, mnjaukanje, arlaukanje, pomeranje gubitak apetita. Naravno, u tom periodu koncentracija estrogena je prilično povišena i to traje 4 dana u prisustvu mužjaka, a kad nemamo mužjaka, to se naravno i prolongira malo više, što je, da kažemo, zamorno. A ovulacija se uglavnom dešava, kažemo, posle koitusa, odnosno posle parenja, uglavnom. Interestrus, ukoliko nema mužjaka, koji ulazi u taj period interestrusa, koji je karakterističan samo za mačke, kod mačaka koje nisu ovulirale, koncentracija estrogena pada sad. Znači, onaj folikul koji vidjeli ste onako kao napad, odjednom se smori, onako kao ono zrno grožđa kad se onako sparuši, ili tako bukvalno, ali još tu ima, kažemo, neke energije, još tu ima nečega. Spoljašnji znaci estrusa se uglavnom gube manje ili više. Znači, u prirodi, to sam pričao sad i ovim kolegama, odgajivačima pasa, moram da kažem da 2 i 2 u medicini nikad nisu 4, odnosno retko kad su 4,
i ništa nije baš onako kao što izgleda i sve to možda bude i malo drugačije. Pogotovo ove brojke kad govorimo 4, 10, 7, 1, 3, 5. To je ovako diskutabilno zavisnosti od onoga ko je pisao, ko je analizirao to. Nakon tog interestrusa, ukoliko nije došlo do parenja, mačke ponovo ulaze u proestrus. Sledi nakon estrusa mačke koje jesu. Znači, diestrus, to je period kada progesteron, znači ovdje smo u ovoj fazi prvo smo imali estrogenu fazu, slično kao kod svih, da kažemo, sisara i kod žena, i kod krava, i kod kobila, i kod mačaka. Znači, nakon toga ide period kada je delovanje progesterona bitno, odnosno kada on funkcioniše. Sledi nakon estrusa kod mačaka koje jesu ovulirale. Bilo spontano, bilo nakon parenja, bilo nakon naših injekcija, ovog HCG-a ili gonadotropin hormona ili, ne znam, draženjem cerviksa. Nakon ovulacije mačke po pravilu je gravidna, znači ukoliko se parila, nekih 60 dana, manje više. Kod negravidnih mačaka taj trajanje diestrosa je oko 40, najčešće kaže oko 45 dana, znači to je period mirovanja. U tom periodu raste na jajnicima, na mestu gde je bio folikul, javlja se taj korpus luteum ili žuto telo koje proizvodi progesteron. Na jajnicima je to prisutno žuto telo na mestu gde je bio ovaj folikul. Evo kako izgleda taj jajnik mačke, naravno uvećan korteks, taj korpus luteum. Kad se javlja, posle toga mačke ulaze u anestrus, koji je kod ovih kućnih mačaka uvek problematičan. I on se javlja najčešće u oktobru, novembru i decembru. U prirodi, naravno, kad je period manji od 14 sati dnevne svetlosti. U tom periodu dolazi do mirovanja polnih organa, nema rasta i razvoja folikula na jajnicima. I sad neke najnovije perspektive ljudi koji se bave odgajivanjem, odnosno, kažemo, zdravljem, reproduktivnim zdravljem mačaka, kaže da ne bi bilo loše da mačke u pojedinim periodima godine budu uskraćene za svetlo, odnosno da budu u tom nekom tamnom režimu. Baš zato da bi uspeli da dovedemo do oporavka tog njihovog genitalnog trakta. Estrogen i progesteron, ovi hormoni koje smo ranije spominjali, su sad u ovoj fazi na nuli, odnosno nekim bazalnim vrednostima. Naravno, koitus i akt parenja, imali ste verovatno prilike više puta da ga vidite nego ja, odlikuje se pomeranjem repa u stranu, mnjaukanjem, bolanje, tako izgleda i obično redovno posle završetka polnog akta mačka se okreće i ujeda, je li tako, mužjaka? Ne znam, jesu to vaše iskustva, je li to tako kod svih rasa ili ima nekih specifičnosti rasa? I postkoitalna reakcija ostaje uskraćena. Sad, naravno, to može da se ponovi 2-3 puta u toku dana sa više različitih mužjaka, ako ih ima. Naravno, posle toga bi trebalo da sačekamo i da uglavnom mačke nemaju te probleme u graviditetu. Mnogo manji je procenat embrionalnog uginuća, mada i kod njih imamo i embrionalno uginuće, znači da vidimo na ultrazvuku recimo 2-3 gestaciona meška normalna i jedan koji je onako bukvalno, da kažemo, smoren i da je došlo do resorpcije u prvih 35 dana, obično dolazi do resorpcije, odnosno embrionalnog uginuća. Ali, kažem, ređe nego kod pasa. Zadnjih godina se sve više govori o veštačkom osemenjavanju mačaka. Ja mislim da ovde niko još nema iskustva o tome, je li tako? Pa ima zbog posebnih razloga. Kombinacije s ovim poludivljim mačkama, kako se zovu oni veliki što ih ima u Americi? Savane. Imao sam čak jednom priliku i da uzimam, ali nije bilo pravo vreme. Znači, koji hoće da pare, znači veštačko osemenjavanje mačaka i ne samo ovih domaćih mačaka, nego i nekih drugih životinskih vrsta, odnosno felida je poprilično prisutno i aktivno sada u svetu. Pre svega, kako se dobija ejakulat od mačaka? Sigurno mnogo komplikovanije nego kod pasa. Imamo metode veštačke vagine, zatim metod elektroejakulacije, zatim metod kateterizacije uretre i neki hiruški metod, odnosno punkcije epididimisa. Kažem, ovo će verovatno još
još jedno vreme ostati malo tabu tema ovde kod nas. Mi ovde na fakultetu pokušavamo neke, da kažemo, da izvedemo neke akcije. Zašto je to bitno? Zato što veštačko osemenjavanje je aktivno, odnosno ukoliko želite da nabavite spermu, odnosno ejakulat nekog mužjaka koji se nalazi na 1000 kilometara odavde, odnosno da uvezemo seme mužjaka iz Amerike, nekog atraktivnog ili nešto slično, znači slično koji kod pasa. Zašto se radi veštačko osemenjavanje? Znači ubacivanje semena određenog mužjaka u određenom periodu godine, odnosno periodu ciklusa. Kako se može vršiti kolekcija sperme? Znači, jedan od načina je veštačka vagina. Slovenci to već uveliko rade, samo da vam kažem. Znači, u Sloveniji na 300-400 km odavde već se uveliko radi. Ja sam imao prilike sa kolegom Primoržom da budem i da gledam i osemenjavanja mačaka i uzimanje semena mačaka i mi smo ovde vršili neke, da kažemo, početne radnje koje bi trebale, kažem, za koju godinu da zažive i da se uđe u zamrzavanje sperme, odnosno kolekciju, čuvanje neke genetike ili nekog gena nekih posebnih rasa mačaka koji su atraktivne iz ko zna kojih razloga, pre svega odgajivačima. Naravno, ovo je jedan princip te veštačke vagine koji zahteva jedan ependorčić mali, jedan gumeni nastavak koji se stavi. Međutim, za ovakvu akciju vidite da ovde je čovek. Znači, potrebne su mačke koje su obučene, odnosno, kažemo, utrenirane za tako. I to nije baš lako uspeti naučiti mačora da mu se uzima na ovaj način sperma. Volumen kod mačora koji se dobija pomoću veštačke vagine negde oko 50 mikrolitara. Kreće se od 10 do 120, znači u zavisnosti od ejakulata i negde od 60 je neka srednja vrednost 60 miliona spermatozoida u 1 mililitru. Osim toga, jedan od metoda kojim se, da kažemo, gotovo sigurno dobije je metod elektroejakulacije. Elektroejakulacija se koristi i kod drugih životinjskih vrsta, ne samo kod mačaka. Koristi se i kod pasa, koristi se i kod goveda, koristi se ne koristi se kod pastuva, naravno, zato što bi bile jako bolne i rizikovale bi povrede. Suština je u tome da se uvede električna elektroda, naravno mačka je sedirana, je li tako, u rektum, u kojoj je prethodno ubačen fiziološki rastvor, sedirana mačka, i spuštanje malih, da kažemo, količina struje, koja izaziva draženjem centru u produženoj moždini za ejakulaciju i za erekciju, dovodi do otpuštanja ejakulata. Znači, to obično imamo 2-3, da kažemo, ta električna udara i prikuplja se seme. Znači, takve mašine već postoje uveliko, Minitube, jedna od, da kažemo, brendova veterinarskih za ovu tehniku, proizvodi ovakve uređaje koji se bez problema aplikuju mačkama i moguće dobiti seme, je li tako? Naravno, potrebno da imate želju za to i onda to seme se dalje obrađuje, zamrzava, hladi i šalje već gde žele vlasnici. Vidite, u odnosu na veštačku vaginu, na ovaj način se dobija veća količina ejakulata, ali manji broj spermatozoida. Znači, gotovo, da kažemo, trostruko više ejakulata, ali manji broj spermatozoida u poređenju sa veštačkom vaginom. Evo kako izgleda prikupljanje semena. Ovo je veštačka, jedna, da kažemo, modifikovana veštačka vagina u kojoj se prikuplja elektroejakulacijom. Treća metoda dobijanja sperme koju smo mi radili ovde, da kažemo, u Srbiji je sakupljanje sperme uretralnom kateterizacijom. Znači, kateteri koji se koriste kod mačaka koji imaju FLUTD ili FUS, znate, videli ste, možda ste se sretali sa tom problematikom, naročito česta kod muških mačora, kastriranih, težih od 5 kila, starijih od 5 godina, nemogućnost mokrenja, struvitno kamenje i pesak. Isti kateteri se koriste za ovu tehniku. Znači, dužina katetera s tim da se odseca ovaj vrh, uvodi se nakon sedacije alfa-2 agonistima, to je neki medetomidin ili ksilazin,
I propofol uvodi se negde na 8 cm dužine i dolazi do spontane ejakulacije. Odnosno, dolazi, kad je spontana, da kažemo, neželjena ejakulacija, to se zove polucija, jel tako beše? Karakteristično za dečake i vojnike, to su oni što bi rekli vlažni muški snovi, jel tako? Znači, tako i kod ovih mačora koji su sedirani ovim određenim, da kažemo, anesteticima, dolazi do otpuštenja, nevoljnog otpuštenja sperme, koja se opet koristi za dalju manipulaciju i dalje za konzerviranje. Kažemo, klasični kateteri odsečeni, pipava metoda. Znači, definitivno vidite ovde u ovom kateteru imamo jednu određenu količinu sperme koja se na 7-8 cm u samog vrha glansa penisa uvodi i dobija se odgovarajući ejakulat. Naravno, tu su sad neke brojke, šta je bolje, na koji način je volumen sperme elektroejakulacijom najveći, ali je gustina bolja na ovaj način dobijena. I praktično, recimo, Italijani, imao sam priliku da vidim, kad sam bio tamo u Italiji, u Bolonji, da oni pre svake kastracije mačora rade eksperimentalno i ovo. Znači, dođe na kastraciju, oni urade i ovo i onda idu u dalju manipulaciju spermom, vežbaju da bi tog mačora koji već i onako ide na kastraciju pokušali da iskoristi, da dođu do najboljih metoda za zamrzavanje sperme i eventualno za veštačko osemenjavanje. Još jedan od načina dobijanja ejakulata je taj hiruški metod, odnosno punkcija epididimisa. Odnosno, kad se mačori koji su dovedeni na kastraciju, punkcijom epididimisa iz glave epididimisa se uzima iglom i dobija se ejakulat manje više kvalitetan. Kako se vrši? Znači, nakon toga se vrši centrifugiranje, ispiranje, konzerviranje i filtracija takvog ejakulata. Znači, to se u svetu već uveliko radi. Kod nas još uvek je to malo. Sad, pitanje je šta raditi sa tom spermom, je li tako? Koja je zamrznuta, konzervirana i kako ubaciti u neku drugu mačku. Opet imao sam priliku kod kolege Primorža u Sloveniji. Oni, za razliku od nas, su malo, da kažem, uvek ispred bili jedno 20-30 godina u mnogim tehnikama, pa i u panku, je li tako, prvi su oni počeli i shvatili su da je vreme da napuste onu ex-Jugoslaviju mnogo pre nego što smo mi to shvatili da treba da to urade. Oni imaju te neke sijalo-endoskope. To je endoskop koji se koristi u humanoj medicini za pasiranje, odnosno posmatranje pljuvačnih žlezda. Oni koriste to u veterini već dobrih 10 godina, ako ne i više. Pomoću njih osemenjavaju druge mačke. Znači, pomoću sijalo-endoskopa, to su jako tanki endoskopi, rafinirani instrumenti koji mi, mislim da u sledećem veku ćemo možda tek nabaviti. I to koristi za tu takozvanu transcervikalnu inseminaciju. Evo kako izgleda taj sijalo-endoskop. To su jako tanke mašinice koje se ubacuju mačkama u genitalni trakt i direktno se ubacuju u cerviks i mačke se koje su naravno u estrosu osemenjavaju nakon aplikacije ovih hormona HCG ili GnRH i dovode do graviditeta. Kod mačaka, isto kao i kod pasa, moguće je odrediti optimalno vreme za parenje, pogotovo ukoliko želite da to uradite u nekom vremenu kada vam je sumnjivo da li je, znači kod njih su promene na nivou epitela vaginalne sluzokože slične kao promene vaginalne sluzokože kod pasa. Znači, obično se koristi ovaj tanji štapići obnutani vatrom ili odnosno sterilni bakteriološki brisevi. Ima tih posebno tankih koji se koristi u humanoj medicini. Uzimaju se brisevi navlaženi fiziološkim rastvorom, sterilnim fiziološkim rastvorom. Za razliku od pasa, oni se uvode horizontalno u vaginu i procenjuju na osnovu promena na nivou ćelija epitela sluzokože vagine. U toku estrusa tu imamo kornifikaciju. U toku interestrusa, ovaj period kada nije, odnosno kada je već delovanje, kad je prestalo delovanje estrogenih hormona, vidimo opet se javljaju jedra na ćelijama.
U toku diestrosa, to je period graviditeta, tu imamo i ove neutrofilne granulocite, zatim anestrus je specifičan po tim velikim ćelijskim jedrima. Znači, na osnovu njega se može utvrditi da li je optimalno vreme za parenje ili nije. Znači, to je jedna od metoda detekcije optimalnog vremena za parenje kod mačaka. Pored toga, ultrazvučna dijagnostika definitivno je superiorna. Ja kažem, danas ne postoji životinjska vrsta gde ne koristimo ultrazvuk. I u humanoj veterinarskoj ginekologiji to je jedna od neophodnih tehnika. Evo, ne znam koliko se vidi, ovde je bubreg, ovde se vide te sitne anehogene, mi kažemo crne tačke koje predstavljaju ovarijum neovulirane folikule, tako. Posle, u estrusu su oni još, da kažemo, eksponirani, vidljivi i merljivi, negde iznose oko 0,3 cm, znači oko 30 mm, znači pred pucanje, neposredno pred pucanje. Za ovu mačku bi recimo rekli sa ovakvom slikom da je u samom topu estrusa i da je treba odmah pripustiti, odnosno odvesti kod mužjaka. Anestrus, naravno, gube se te strukture i tu kod diestrosa imamo samo zadebljelu matericu, sluznu kožu materice, koja je opet sada pod dejstvom progesterona. Naravno, ultrazvukom možemo da dijagnostikujemo i neku patologiju vezanu za genitalni trakt. Koja je to patologija? Definitivno se razvija negde posle 7. godine. Znači, tumori jajnika je jedna od vrsta patologije s kojom se srećemo kod mačaka starijih od 7 godina. To je znači neki gerijatrijski period, ali još su potencijalno mogući za parenje. Mala incidenca pojavljivanja, to je negde između 0,2 i 4%. Najčešće su neki disgerminomi u mladih mačaka, oni su slični nekim humanim disgerminomima. Zatim, retko imamo teratome i testosteron produkujuće tekome. Znači, tumori su relativno retka stvar, ali ne treba ih, kažem, zaobići i ne treba ih zanemariti kod nekih visokovrednih mačaka, je li tako? Naravno, nekad su te tumorozne tvorevine poprilično velike i nekad ih prepoznajemo tako što ćemo palpacijom ili vlasnici prilikom manipulacije sa mačkom zapaze neke strukture koje odudaraju svojom veličinom. Uvek je pitanje da li se radi o nekim drugim problemima, kao što su recimo kod ovih leukoznih mačaka. Mnogo češće se srećemo sa ovakvim tumoroznim formacijama koje nisu duše na jajnicima, nego se nalaze na nekim limfnim čvorovima. Ove su uglavnom, kažem, palpacijom abdomena možemo da napipamo i tumore jajnika. Ciste su, kažem, opet predstavljaju neovulirane folikule. Videli ste ih i ranije na onim snimcima. Ovde predstavljaju neovulirane folikule. I obično se javljaju kod nekih životinja kod koje imaju problem, odnosno u toj hipotalamus, hipofiznoj jajnik osnovi. Znači, i oni se mogu tretirati i hiruškim putem, je li tako, ukoliko produkuju hormone. Zatim mogu se tretirati ultrazvučno vođenom punkcijom, znači da se izvadi taj sadržaj, znači ultrazvukom se prati, izvadi taj sadržaj iz jajnika i mogu se tretirati nekim hormonima koji ne daju uvek zadovoljavajuće rezultate. Ciste kod jajnika, znači česti su relativno često kod mačaka, a učestalost raste sa godinama, je li tako? Nekad nastaju kao ovarijna hiperstimulacija serumoždravnih kobila, to je neki ECG ili HCG, znači koji se koriste u cilju ovulacije kod mačaka koje imaju preduge estruse, mogu da dovedu do pojave ciste jajnika i najčešće se radi o tim folikularnim cistama, odnosno neovuliranim folikulima. Mogu vremenom biti hormonalno aktivne, već sam spomenuo da mogu da proizvode određen tip hormona, estrogenih hormona, što predstavlja onda, dovodi do nekih znakova hiperestrogenizacije i nimfomanije. Neke mogu biti luteinizirane, pa onda da mačka koja bi trebala, koju očekujemo da u određenom periodu godine ulazi u ciklus, ima, da kažemo, perzistentno žuto telo koje produkuje progesteron i na njoj se ne pojavljuju znaci estrusa, a trebali bi da se javljaju.
Kažem, ali uglavnom posle manipulacija, hormonalnim manipulacijama od strane veterinara ili već vlasnika. Nekad neki depo preparati koji su se koristili ranijih godina poprilično, znači progesteronski preparati, mogu da dovedu do ovih luteiniziranih jajnika, odnosno do cista jajnika vezanih za ta žuta tela. Naravno, još jedan od problema koji se javlja je posle sterilizacije sindrom zaostalog jajnika ili ovarian remnant sindrom, kada delić jajnika ili mali deo jajnika zaostane nakon sterilizacije. I on produkuje hormone, hipotalamus, hipofizu i ti hormoni znaju da budu ozbiljan problem. Znači, te životinje su uglavnom nimfomanične, znači, iako su sterilisane, pokazuju znakove estrusa koji traju neuobičajeno dugo i nekad može da se javi kao posljedica toga piometra patrljka. Znači, onaj deo gde je presečena materica, ako je presečena materica ili piometra kompletne materice, ukoliko je urađena ovariektomija. Zadnjih godina se u svetu radi samo ovariektomija, samo uklanjanje jajnika. Ali najmanji deo jajnika, zaostalog jajnika, zna da se posle izvesnog vremena aktivira i da pokaže ovakvu simptomatologiju. Naravno, u obzir, kada govorimo o mačkama, vrlo često govorimo o upotrebi hormona, ali tako. Hormoni se koriste u, da kažemo, svakodnevnoj manipulaciji, odnosno i kod ove životinjske vrste, ali hormonalna terapija životinja može biti bezopasna i veoma korisna, ali i opasna ako se upotrebljava bez prave kliničke dijagnoze, ako se ne poštuju osnovna pravila njegove primjene. Za pravilan izbor egzogene aplikacije, odnosno spoljašnje aplikacije hormona, neophodno je poznavanje fiziologije estrosnog ciklusa. Znači, ne možemo uvek da ga damo i ne možemo da ga damo svim životinjama. Znači, moramo da poznajemo i proces oplođenja, gestacije, partusa, gestoza, porodiljskih i ginekoloških oboljenja. Nemamo uvek indikaciju za aplikaciju hormona. Polni hormoni se primenjuju odavno kao supstitucijna terapija u veterinarskoj medicini, znači nekad se koriste i za lečenje nekih patoloških stanja i uglavnom kontroli reprodukcije ženskih životinja, a mogu da se koristi i kod mužjaka. Za njihovo korišćenje, za korišćenje hormona potrebno je iskustvo, pravilno pravovremeno doziranje i poznavanje neželjenih efekata i kontraindikacija. Interesantna je jedna priča, da kažem, jedan hrvatski autor knjige koja se zove Farmakoterapija, piše ne postoji lek ni lekovita supstanca na koje nisu zabeležene alergijske, neželjene i druge reakcije. Znači, šta god date mački, psu ili u krajnjem slučaju i čovjek što koristi bilo koji od preparata, može da se očekuje neki efekat, odnosno može da se očekuje neki neželjeni efekat i kontraindikacija. Tako da ako pročitate na ovom uputstvu za aspirin za američko tržište, to su dve gusto kucane strane potencijalnih neželjenih efekata, nikom ne bi palo na pamet da popije aspirin kad pročita sve ono. Znači, to uglavnom ovim našim pakovanjima to i ne piše, ali tamo za američko tržište to je toliko neželjenih efekata, pomislite, pa ja ću sigurno da umrem ako popijem jedan aspirin ili kažem, acetisal. Neželjeni efekti progestina, odnosno hormona koji se daju, se javljaju i zabeleženi su nakon prolongirane, nepravovremene, neadekvatne upotrebe ovih hormona. A progestini se najčešće koriste kod mačaka u terapiji nekih stanja. Upotreba hormona, naravno, ukoliko je stručna i pravilna, može jako biti korisna i poželjna. Zbog toga treba prići svim pravilima struke i etike koje, naravno, nažalost, ni veterinari ne poznaju uvek, a pogotovo ne upoznaju vlasnike sa mogućim efektima da bi mogli da reaguju na adekvatan način. Gestageni, to su, da kažemo, progesteroni. Prirodni gestagen je progesteron, a ovaj sintetski su progestageni ili progestini. Oni prirodno i nativno održavaju trudnoću, pripremaju matericu za implantaciju oplođenog jašseta, zatim sprečavaju kontrakcije materice. Poznato vam je da i žene koje su bile trudne pa imale kontrakcije, dobijale su progesteronske preparate da se smanji ta kontraktilnost uterusa. Oni zatvaraju cerviks, jel tako, i podstiču razvoj mlečne žlezde. Jedan od hormona koji utiče u razvoj mlečne žlezde je progesteron. Estrogen u razvoj kanala, kojima protiče mleko, a progesteron u razvoj tkiva.
mlečne žlezde. Oksitocin je samo za ejekciju mleka. Tako kažu. Znači, oksitocin ima i neke druge, čak i učestvuje i u erekciji kod mužjaka. Znači, ako je oksitocin uglavnom hormon koji se javlja, odnosno koji se daje i koristi prilikom i porođaja i prilikom nekih, da kažemo, oksitocinski receptori se sintetišu neposredno pred porođaj, je li tako? I pred ejekciju mleka, znači prilikom izlaska mleka, ali prvenstveno su vezani za razvoj mlečne žlezde, koliko ja znam, prvenstveno estrogen i progesteron i naravno prolaktin u stvaranju mleka. Progestageni, već smo rekli da su sintetski analozi progesterona, to oni koji se koriste. Koriste se u cilju kontrole reproduktivnog statusa ovih domaćih životinja i privremeno i produženo odlaganje estrusa ili njegova supresija. I u humanoj medicini one tablete koje piju žene ili sadrže estrogen u malim dozama ili sadrže progesteronske preparate različitih oblika i dužine trajanja u zavisnosti od preskribovanja što je napravljeno. Znači, identičan je mehanizam njihovog delovanja, znači blokiranje sinteze ili oslobađanja gonadorelizing, odnosno gonadostimulirajućeg hormona iz hipotalamusa. Upotreba gestagena. Progesteron ili ti sintetički gestageni imaju kočeće ili depresivno dejstvo na polne centre. Pa se stoga koriste kao kontraceptivna sredstva za supresiju i odlaganje estrusa kod ženki u različitim dozama. Sad te doze, i to je uvek pitanje. Kao indikacije za upotrebu ovih gestagena ili progesteronu sličnih supstanci kod mačaka su prvenstveno nimfomanija, znači one mačke koje se pare pretirano dugo, već ili imaju ciste ili imaju slične stvari na jajnicima. Metroragije, znači kod krvarenja iz materice, koje nekad može da bude neuobičajeno dugo i problematično. Kod pseudograviditeta, kod znači lažne trudnoće, pogotovo kada je vezana za laktaciju, zato što gestageni, odnosno progesteron, deluje suprotno prolaktinu, mada je ta indikacija već gotovo zaboravljena i uglavnom se ne koristi više za to. Danas postoje lekovi koji su inhibitori prolaktina, znači hormona koji definitivno utiče na lučenje mleka, to je neki kabergolin koji se koristi i u veterinarskoj i humanoj medicini. Zatim, kao zamenu u nedostatku prirodnog progesterona, nekad se javlja ta lutealna insuficijencija, odnosno nedostatak hormona progesterona i pretećeg pobačaja i za odlaganje termina porođaja u nekim situacijama. Kod mužjaka ti gestageni mogu da se koristi za supresiju polnog nagona i dugo vremena, ja makar kad sam došao pred 30 godina na veterinarski fakultet, mi smo random, što bi rekli, delili mačkama preparate gestagena. Kasnije smo videli da to baš nije toliko pametno, pa smo prešli neke druge tehnike za smanjenje agresivnosti i kao terapija hiperplazije prostate. U veterinarskoj medicini su ti gestageni prisutni kao injekcioni preparati, zatim kao vodeni rastvori, uljani rastvori, emulzije, kao depo preparati u obliku tableta i u obliku nekih suspenzija, odnosno rastvora. Znači, u tim oblicima se pojavljaju u veterinarskoj medicini i koriste za terapiju određenih stanja kod ovih felida. Znači, odlaganje i supresija estrusa, to je privremena reverzibilna metoda, sprečava ili odlaže pojavu polnog žara aplikacijom ovih preparata. Na našem tržištu su najčešće prisutni takozvani medroksiprogesteron acetat ili MPA, megestrol acetat, proligeston. Ovi drugi uglavnom se retko sreću i, da kažemo, relativno ih je teško naći. Znači, sad kad me pitali ako već treba da koristimo neke od ovih preparata, šta bi mi mogli da koristimo, pogotovo kad se radi o rasnim mačkama, skupim mačkama koje, da kažemo, kod kojih želimo da sačuvamo reproduktivni potencijal, da ne ugrožimo njihovo zdravlje, a samim tim i da ih možemo kasnije opet vratiti u reprodukciju. Pre svega možda kažemo da je taj medroksiprogesteron acetat, to je progestin dugog dejstva, long acting preparat. On dovodi do supresije odlaganja estrusa kod mačaka
nekad se koristio za pseudograviditet i kod metroragija, ali nažalost svi oni imaju, pogotovo kad se neselektivno koristi u neodgovarajućim dozama, imaju i svoja neželjena dejstva. Pre svega, mogu da isprovociraju pojavu adenokarcinoma, pogotovo kod se suviše često koriste, pogotovo kod starijih životinja, zatim akromegaliju, zatim polidipsija, to je povećano žeđenje, polifagija, odnosno dijabetis mellitus i na izvestan način mogu da dovedu do supresije adenokortikotrofnog hormona, odnosno do supresije hormona nadbubrežne žlezde. Na našem tržištu se pojavljaju u više oblika, odnosno moguće je naći. Ja nisam siguran da trenutno imamo jedan registrovan, možda ima jedan registrovan preparat, nešto kao što je ova Depo-Provera, to je injekcijni preparat koji je Sjedinjenim Državama registrovan kao deo palijativne nege kod nekih pacijenata za opoljenje bubrega i materice. Kod nas se zove da li Depo-Promone ili nešto tako. Mislim da ga ima, sad sam skoro nabavio na insistiranje vlasnika. Ja inače izbegavam da dajem gestagene, eventualno, pogotovo te long-acting gestagene, odnosno hormone koji imaju produženo dejstvo. Pošto je ovo dejstvo negde oko 6 meseci, znači održava visok nivo ovih hormona. Perlutex su tablete za odlaganje estrusa u dozi jedne tablete nedeljno. To je isto medroksiprogesteron u obliku tableta. Ranije je bio Dugen F, isto medroksiprogesteron, izaziva progesteronsku blokadu trajanje 3 do 6 meseci. Krka je proizvodila neonidan u dozi 1-2 ml subkutano svakih 6 meseci. Danas su to neki od ovih preparata predstavljaju, naročito ovaj Perlutex i ovaj neonidan, iako sam ja radio nekad sa njima i bilo ga je ovde na tržištu, sad nisam ih odavno video i ja ih, iskreno kažem, ne koristim. Šta ja koristim od tih short-acting, ovo su bili long-acting preparati, ovo je short-acting preparati, koristim megestrol acetat koji je u obliku tečnosti, odnosno zgodan je za davanje u obliku suspenzije. A ima ga, u inostranstvu ga ima, kod nas nijedan od njih nije registrovan, ali možda se nađe u Italiji, Francuskoj, Nemačkoj i u ovim drugim stranim zemljama. To su progestini kratkog dejstva, najčešće se koristi kod mačaka, primenjuju se peroralno u fazi anestusa, mada ga imaju u injekcionom rastvoru, svojevremeno sam ga dobio iz Italije u injekcionom rastvoru. On potpuno su primjeri ili odlaže estrus do narednog fiziološkog pojavljivanja. Doza mu je 5 mg tokom 3 dana, nakon toga 2,5 do 5 mg jedan put nedeljno tokom 10 nedelja. Mi imamo taj neki megestrol meges preparat koji je u obliku suspenzije, odnosno u tečnom rastvoru i dajemo ga otprilike prva 3 dana i najčešće se dešava kad vlasnici dođu sa mačkom koja je u estrusu, a žele da je kastriraju. Kaže, ja ne možemo više da izdržimo, ona mjauče, komšije hoće da nas isiljavaju, šta da radimo? Ne savjetujemo da se radi sterilizacija, odnosno kastracija je bolji naziv, odnosno dačini naziv, da se radi u toku samog estrusa, nego idemo prvo da je smirimo, a možemo da je smirimo na različite načine. Ili da ovulira, da damo HCG ili gonadotropin hormon, ili da damo ovaj megestrol acetat 3 dana i onda posle 3 dana definitivno se smanji taj nivo estrogenih hormona, smiri se i onda je mnogo lakše i mnogo su manji rizici za operaciju, odnosno kastraciju. Govorimo o mačkama koje nisu za priplod, ili tako naravno. Koja su neželjena dejstva? Naravno, cistična hiperplazija endometrijuma, ukoliko se neselektivno koriste i koriste u većim dozama, može da dovede do cistične hiperplazije endometrijuma, odnosno može da dovede do pojave mukometre, odnosno nagomilavanja gnoja u materici, odnosno patološkog sadržaja u materici. Taj patološki sadržaj može bude različit. Može da bude mukometra, može da bude hidrometra, to je znači voda ili, kako se zove, kao mukus ili sluz. Da, onda može da bude hidrometra, to je voda, zatim može da bude hemometra kad je krv u materici ili piometra kad je gnoj prisutan. To su sve oblici različite patologije, odnosno nagomilavanja patološkog sadržaja u materici s kojima se srećemo kod mačaka, naravno i kod pasa. Osim toga, povećanje apetita, letargija i pojava, odnosno stimulisanje rasta mamarnih tumora koje imaju te progesteronske receptore. Ovo su neki od preparata koji se mogu naći na veterinarskom tržištu. Daj, donesi mi neku vodu, molim te, umriću žeđi. Em sam jeo, em pričam, ovde nestajem. Ovo je jedna od, da kažemo, novijih i kažu bezbednijih
ali opet long acting preparata, taj proligestin. To je treća generacija ovih progestina, efektan je za privremeno ili prolongirano, odnosno mi kažemo više za prolongirano trajno odlaganje estrusa. Kovinan jedno vreme proizvodi ga holandski Intervet, jedno vreme je bio prisutan na srpskom tržištu, sad opet čujem da ga opet nema, da nije registrovan. Ja ga iskreno ne koristim, rekao sam šta uglavnom koristim u nekim situacijama. Koristi se za lečenje milijalnog dermatitisa. Zapaženo je da određene mačke, sterilisane mačke, posle izvestog vremena pokazuju neke znakove dermatitisa, odnosno kažemo gubitak dlake, koji su već duži vremenski period kastrirane i onda aplikacijom ovih gestagena, odnosno hormona sličnih progesteronu, uspemo da vratimo, odnosno imamo pozitivne efekte na njihov dlačni pokrivač. I ponavlja se na neka 3 do 4 meseca, znači od 3, 4, 5 meseci. Prvo davanje, nakon prvog davanja aplikacije nakon 3 meseca, pa onda nakon 4 i nakon 5 meseci. I različiti su preparati. Kovinan, delvesteron, zavisi u kojim delovima Evrope se aplikuju. Neželjena dejstva su slabije izražena u odnosu na ostale gestagene, tako da možemo da kažemo da je moguće njega koristiti, da je bezbedniji za davanje. Mada kažem, ja iskreno ga ne koristim nešto mnogo. Već smo spomenuli koji su neželjeni efekti delovanja ovih gestagena, ovih hormona kod mačaka, pa smo rekli hiperplazija, odnosno zadebljavanje endometrijuma, hiperplazija parenhima mlečne žlezde, sinteza adenokortikosteroida, pojačana sekrecija prolaktina i hormona rasta, pa se nekad javljaju taj neka akromegalija, zatim insulinska rezistencija, koja je zabeležena i kod ljudi, odnosno kod žena u graviditetu, insulinska rezistencija, pa skok, da kažemo, glikemije, pojačan apetit koji je karakterističan kao kod gravidnih ženki, povećana telesna težina, polidipsija, blaga depresija, smanjen libido kod mužjaka, maskulinizacija ženskih fetusa, ukoliko se da gravidnim životinjama i naravno odlaganje porođaja. Tretman u periodu 6 do 12 meseci se smatra bezbednim za aplikaciju kod zdravih jedinki. Jedan od, da kažemo, autoriteta svetskih za aplikaciju ove vrste medicinskih preparata, odnosno, kažemo, u veterini je jedan gospodin Italijan Romagnoli, koji kaže da i mnogo manje doze nego što su preskribovane mogu postići odgovarajući efekt. Pa ja mislim da nije. Ili da damo gestagene. Ili da damo jedno ili drugo. Sad je pitanje izbora. Obično se ide za početak, mislim da ćemo ovdje da govorimo o tome kad, šta, znači... Samo, pa najbolje možda, da. To je jako teško reći. Znači, ta spontana ovulacija može da dovede mačku do tog pseudograviditeta, odnosno do nakupljanja patološkog sadržaja u uterusu. Znači, niko ne može da vam garantuje. Svaka aplikacija, svaki veterinar koji vam da bilo šta ne može da vam garantuje da kaže, to je bezbedno. Ja iz mog iskustva i iskustva drugih veterinara savjetujem davanje megestrol acetata, zato što je on short acting preparat. Obično idem, ako je u teranju, ako već uđe u teranje, da se daje 3 puta u tim minimalnim dozama 2 mg po kilogramu, po mački. Znači, maloj mački dajemo na usta 2 mg 3 dana uzastopce. Sad je pitanje, različite su doze, da li daješ ako je već ušla u teranje ili ako tek očekujemo teranje. Ako je ušlo teranje, moramo prvo zaustavimo teranje
pa onda nastavimo sa davanjem. Ako nije išlo u teranje, onda možemo da dajemo i manje doze i da održavamo jedanput nedeljno, da je držimo kao na maloj količini tih gestagena. Sad, šta je bolje od mačke do mačke? Od mačke do mačke. Pitanje je šta je prirodnije, je li tako? Ne znam, šta bi te mačke da su u prirodi, šta bi bilo? One bi se verovatno uparile, tako. Ja ipak mislim da, odnosno, da li je skuplje dara ili mera. Niko ne može, bukvalno kad primite takav neki preparat, morate budete svesni rizika. Kao i mi što smo svesni rizika kad smo primili vakcinu, tako. Ja sam potpisao 3 puta Pfizer, svestan sam da neki dobiju autizam, neki, ne znam, ja im se desi, ali sam opet primio vakcinu, tako. Neki ljudi nisu teli, Novak Đoković nije teo primi vakcinu, tako. Sad, ko je bio pametniji, ja ili on, stvarno ne znam, on možda je mogao da osvoji još jedan kako se Australian Open. Ja nisam išao na Australian Open, sam morao da putujem po Evropi u to vreme, baš da prisutujem nekim od ovakih skupova i onda sam rizikovao daj, ako drugi primaju, primit ću ja vakcinu. Sad da li je to pametno, nisam ni ja sigurno, ali sam bio svestan rizika. Isto tako i vaša mačka, ako je dajete da je preparat, morate budete svesni da možda se desi i kažeš, valjda neće. Daću odgovarajuću dozu, preskribovanu dozu, još malo manju dozu i to je to. Znači, definitivno, i ako je daš antibiotik, ako daš vakcinu protiv besnila, može ti se desiti svašta. I ako daš vakcinu mački protiv virusnih bolesti, jel tako, može se desiti svašta. Čuli ste za injection site sarkoma kod mačaka. Amerikanci više, kako vakcinišu mačke? Uglavnom zadnju nogu ili eventualno u rep. Baš zbog toga na mesto aplikacije javljaju se sarkomi kod 1% mačaka. Sad, da li to znači da ne treba vakcinišemo mačke? Znači, sve ima svoje, jel tako? Znači, rizik je tako. Ja bi recimo išao sa ovim ko što sam rekao. Megestrol acetat u malim dozama i onda, ako treba kratko vreme, ako treba za duže vreme odlaganja, išao bi na ovaj suprelorin. Ne znam kakve su vaše iskustva sa suprelorinom. A može se vadi? Pa to sad ne znam, to je sad pitanje da li je izvađen ceo, nije izvađen ceo. Znači, može da se desi da se zalomi delić. Imam oprečno mišljenje. Ja imam isto takve, moji pacijenti, neki od vaših kolega verovatno ih znate, imaju različite, neki kažu super, neki kažu neke strane škole, kažu oni podele na pola onaj implantat suprelorina 4,8 pa ubacuju. To su već sad stvari koje, razumeš, ja samo mogu da ono što je proizvođač, mogu da savjetujem nešto što je napisao proizvođač. Ima neka moja iskustva, ali kažu sad kao, samo podeli, kaže ti taj implantat na pola i ubaci mački i onda kao kraće drži se. Da li to istina, ne istina? Nisam radio eksperiment na 100 mačaka da bi mogu da izvučem neke statističke verovatnoće, ali ja kažem uglavnom ide ovako. I onima koji neće da pare, obično savjetujemo da kastriraju mačku, oni koji su za parenje idu parenje, odvajanje, jel tako, od drugih, od mačora i onda je to jedan od sistema za to. Znači, insulinska rezistencija, diabetes mellitus je registrovana nakon upotrebe megestrol acetata kod mačaka. Definitivno se dešava, svi gestageni. Kao, kažem, i kod žena u graviditetu se javlja ta insulinska rezistencija i diabetes, prolazni najčešće. Ukoliko je gravidna životinja dobije, registrovane su korišćenja, maskulinizacija ovih ženskih fetusa, odnosno pojava hermafroditizma i sličnih stvari. Kontraindikacije, znači ne upotrebljavati ovde, ja govorim samo ono što piše u knjigama i ono što sam čuo od nekih pametnijih glava nego što sam ja. Ne upotrebljavati te long-acting preparate kao što je medroksiprogesteron i progesteron kod prepuberalnih mačaka, kod znači mladih mačaka. Nikako ne aplikovati mladim mačkama, znači pre prvog teranja. A recimo imate suprelorin kad se da mladom mačitu pre prvog estrusa, može da odložimo pojavu prvog estrusa i do 2 godine. Znači da nema estrus bez uticaja na njihov rast. Znači daš mačitu sa 3 meseca i ne treba mi sad ove 2 godine i posle izvadiš i on tek sa 2 godine uđe u prvi estrus. Preporuka je, znači, kod juvenilnih mačaka, juvenilnih jedinki, znači pre prvog teranja, moguće upotreba peroralnih preparata sa kratkotrajnim dejstvom, to je taj megestrol acetat, u traju 1-2 nedelje, to znači 1 put, 2 put, 3 put, nakon čega se uvode tek preparati dugog dejstva. Ovo su preporuke ovog gospodina Romagnolija, koji, ja mislim da je ozbiljni autoritet iz ove oblasti u svetskim razmerama.
Naravno, ne treba ga aplikovati kod gravidnih kuja i kod mačaka, je li tako, gravidnih. Ne upotrebati kod kuja i kod mačaka koje su u lažnoj trudnoći, odnosno u pseudograviditetu. Ne tretirati ženke koje su u estrosu ili u metestrosu. Znači, to je isto jedan od saveta. Nikako ne davati ovakve preparate kada već uđu. Uvek je bolje dati preventivno, pre nego što uđu. Proveriti u kojoj se fazi ciklusa nalazi to kod kuja su vaginalni bris i tako dalje. Ne tretirati kod životinje sa produženim estrosom, znači koji imaju neku patologiju genitalnog trakta, ne tretirati te životinje. Naravno, kod životinja koji imaju ciste, kod imaju granuloze ćelijske tumore, koji imaju pocepani estrus i tako dalje, ne aplikovati kod ženki sa krvarenjem iz uterusa, je li tako? Iako u indikacijama neka to stoji, naravno nikako ne tretirati kod pacijenata sa dijabetesom, odnosno koji imaju sumnju na šećer. Znači, kod dužeg tretmana, kad se ponavljaju te injekcije, a dugo vremena su godinama, ja sam prisustvovao tome, ja 30 godina sam ovde na katedri za porodilstvo, znam šta se sve davalo i kakve su obično neželjene posljedice, a to je bilo neselektivno davanje, svima su se random davali ti preparati. Nakon dužeg tretmana treba koristiti kontrolisati nivoje glukoze u krvi pre, za vreme i nakon tretmana. Vidite dok je pod uticajem tih hormona šta se dešava sa nivom glukoze i eventualno izbjegavati. Sad je pitanje kome možemo davati, kaže. Idealni kandidat je odrasla, polno zrela ženka u anestrosu. Znači, to je idealna kandidat i to bi trebalo da bude neko ograničenje. Hoćemo da ga damo, znači, polno zrela ženka, odrasla, ne mlada, ne stara, u anestrosu bez znakova teranja, je li tako? Prepuberalne žlanke ne treba tretirati, je li tako, ovde mlade, preparatima produženim dejstvom, zbog mogućih nastanka subkliničkih promena u uterusu i mlečnoj žlezdi i endokrinom pankreasu, je li tako, koji opet dovodi do ovog šećera, odnosno dijabeta. Pre aplikacije, naravno, uzeti detaljnu anamnezu, potvrditi mjesec dana, ovo za kuje važi, da nije bilo u estrusu, a kod mačaka možda kažemo da nedelju dana nije bila u estrusu, ili tako utvrditi detaljan klinički pregled i koji podrazumaju i palpaciju mlečne žlezde, znači ako imamo mlečnu žlezdu, prepipati dojke kod mačke da vidi da nema slučajno nekih formacija, zato što ovi preparati hoće da ispotenciraju rast nekih tumoroznih masa, kao što smo primetili da je u toku graviditeta neki tumori koji su prisutni na dojkama rastu, isto pod uticajem progesterona. Uključiti, odnosno uzeti vaginalni bris i isključiti estrus. I ovde su sad tu doze, šta se daje, kako se daje. Androgeni, recimo u Americi, poprilično često koriste u cilju kontracepcije, koriste se sintetski androgeni, odnosno muški polni hormoni. Amerikanci imaju taj, što bi rekli, fazon, oni daju ženkama muške polne hormone, odnosno taj neki anabolički steroid koji se zove Mibileron, koji blokira manifestacije estrusa i aplikuje se peroralno za vreme anestrusa takođe. I koristi se, neki preparati se koristi kod mužjaka, kod benigne hiperplazije prostate. Takođe imamo ovde sad koji su sve preparati koji mogu dovesti, kad već dođe do neželjene trudnoće, koji mogu dovesti do prekida trudnoće. Prostaglandini su jedan od preparata koji se koristi za prekid trudnoće i lečenje piometre kod mačaka, koja nije toliko česta, ali opet je prisutna. Znači, koristi se za lečenje, imao sam uspešno lečenje piometre kombinacijom prostaglandina i ovog alizina. Jednog mehanizam delovanja je postupna ili totalna luteoliza. Znači, luteoliza znači uklanjanje žutog tela, odnosno uklanjanje jajničke aktivnosti progesterona. I dovodi do pada koncentracije progesterona u serumu. Mogućnost izazivanja kontrakcije, on pored toga što izaziva uklanjanje tog žutog tela ili izvora progesterona na jajnicima, pojačava kontraktilnost uterusa i izaziva dilataciju cerviksa, tako da se taj patološki sadržaj izbacuje, a ujedno ukoliko je životinja gravidna, omogućuje da izbaci neželjeno parenje, a to je obično kad je parenje u srodstvu ili slične stvari. Međutim, i ovi preparati, pre svega, to je neka off-label upotreba, odnosno upotreba koja nije preskribovana i u slučaju da ih koristite, morate da znate da je to na vašu, odnosno na našu odgovornost, ali koristio sam ga desetinama puta bez nekih, da kažemo, neželjenih efekata,
ako ne govorimo o tome da ima neželjene efekte, da se javlja salivacija, povraćanje, dijareja i ubrzano disanje, koje je obično prolaznog karaktera. Znači, mačka kod koji se daje takav preparat ovog prostaglandina ima neželjene efekte u smislu povraćanja, proliva, ubrzanog disanja, to je prvih 15-20 minuta. Ali odradi ovaj posao koji sam rekao, izbaci plod potencijalno neželjeni, a nekad se može davati i atropin da umanji te neželjene efekte. To su ti prostaglandini koji mogu biti prirodni i sintetski. Od prirodnih obično se koristi za mačke ovaj dinoprost, prirodni prostaglandin. On izaziva lutelizu 3 nedelje starog žutog tela, znači ne može da se daje, odnosno nema efekata kad se daje na početku neposredno posle parenja, ali može da se da posle 3 nedelje graviditeta. Kloprostenol, to je visokoproteinski sintetski analog prostaglandina, on ima veće luteolitičke efekte, ima manje efekte na kontraktilnost uterusa. Znači, ima razloga i kad se on daje, sad ne bi mnogo širio, ali jedna od pravih stvari za tretman i piometre i neželjene trudnoće je ovaj alizin, to je neki algepriston. To je sintetski steroid, analog u humanoj medicini koristi se taj neki mifepriston. Hemijska struktura je najsličnija progesteronu. Šta on radi? On je antihormon, antiprogesteron, odnosno antiprogestin. Antagonist ili blokator proteinskih receptora dobar je zbog toga što nema neželjenih reakcija, vezuje se za receptore progesteronske i stiskuje, ima veći afinitet za receptorsko vezivanje. On znači izgura progesteron bukvalno sa svog mesta gde se nalaze receptori za progesteron. Znači, kod kuja 3 puta veći afinitet vezivanja za receptore, a kod mačaka 9 puta u odnosu na progesteron. On je antagonista prirodnom progesteronu. Znači, kad njega damo, on istisne progesteron. Progesteron još u krvi struje, ali nema zašto da se veže. Znači, pošto je on popunio njegova mesta na receptorskom nivou, izostaje taj progesteronski odgovor. Znači, pošto je progesteron odgovoran za čuvanje graviditeta ili čuvanje kod piometre zatvara cerviks, ovde će doći do otvaranja cerviksa i samim tim izlaska patološkog sadržaja ili drugih stvari. Gde postoje ti progesteronski receptori? Na hipotalamusu, hipofizi, na uterusu, na mlečnoj žlezdi, jel tako? To su sve mesta gde progesteron deluje. I moguće klinička primjena kod kuja za prekid trudnoće kod mačaka, za konzervativni tretman bolesti uterusa, jel tako? I kod mačaka za tretman fibroadematozne hiperplazije kod mačaka. Ne znam da li ste imali priliku da se vidite, ja svake godine imam 2-3 slučaja ovoga. Za razliku od pasa, on se daje 2 uzastopne injekcije u toku 24 sata, kubik na 3 kile, ne, kubik na 2 kile, da, kod mačaka. Za prekid trudnoće subkutana aplikacija u vratnom delu, precizno doziranje i naravno bitno je da nema subdoziranja, eventualno imamo bolnu reakciju, pošto je uljani preparat pod kožu se daje. Lak za upotrebu, ne treba zaboraviti da naravno prekid trudnoće pravi medicinski čin, nije to samo davanje injekcije i vakcinacija, tako da treba pratiti kako ide ta eliminacija tih plodova ako se desi taj slučaj da treba da dođe do... Znači, za abortus, za lečenje cistične endometrijalne hiperplazije piometre i fibroadenomatoze. Piometra se rađa ređe kod mačaka nego kod pasa i uglavnom su slabiji ti klinički simptomi i uglavnom se mačke sterilišu, tako, koje imaju piometru, ali imamo situacije da vlasnici žele. Ja sam imao par slučajeva lečenja i nakon toga sam imao i graviditet posle eliminacije tog patološkog sadržaja. Progesteron se luči samo kod mačaka ukoliko je ovulirala i često se javlja kod mačaka i najčešće kod ovih sijamaca negde starosti oko 7 godina. Evo, pogledajte kako izgleda ta materica hiperplastična, to je neka cistična hiperplazija endometrijuma. Izaziva naravno neplodnost, ovulacija se dešava kod tih mačaka uglavnom bez nidacije, odnosno bez ugleždenja oplođenog jaseta i uglavnom nema drugih kliničkih simptoma, za razliku kod pasa koji nekad mačke imaju velike količine gnoja u materici, a nemaju nikakve simptome.
To znači na izvestan način njihov taj organ izolovan, nema toliko konekcije sa drugim organskim sistemima. Znači, najčešće se dijagnostikuje mesec dana od teranja, manje su izraženi simptomi, za razliku od pasa gde su uglavnom kod piometra oštećenja bubrega često, ovde nisu. Uisidak iz vagine je prisutan u nekih 70% slučajeva, a izuzetno retko se javlja ta polidipsija, poliurija, odnosno povećano žeđenje, povećano mokrenje. I kod njih su retke te biohemijske i hematološke promene za razliku od pasa. Kako izgleda piometar, naravno ultrazvukom vidimo ta anehogene formacije neposredno uz mokraćnu bešiku koje predstavljaju uterus ispunjen tečnim, odnosno patološkim sadržajem. Kontraindikacije za lečenje, uopšte za konzervativni tretman piometri kod mačaka je prisustvo ovarijalnih cisti i, ne daj Bože, peritonitisa, odnosno upale potrbušnice gde treba pristupiti odmah hiruškoj intervenciji. Dobro. Evo kako izgleda ta materica jedna puna gnoja. Ovo je ta fibroadenomatoza, odnosno izraženo uvećanje mlečne žlezde, ne neoplastično. Znači, ne znam da li ste imali prilike ovakve stvari da vidite. Nekad se javljaju u mnogo manjem obimu, ali mi svake godine vidim jedno 2-3 mačke sa sličnim stvarima. To je takozvani Dolly Parton sindrom. Zašto se zove Dolly Parton, verovatno vam je jasno, pošto je Dolly Parton poznata po svom bogatom poprsju, pa tako i ove mačke izgledaju izuzetno, da kažemo, velikih mlečnih žlezda. Ima 2 tipa ove mamarne hiperplazije, a desit će vam se ako imate dosta mačaka i ako dugo vremena provedete, desit će vam se i problemi. Ne mora da bude uvek ovako izraženo kao što je kod ovih mačaka. Nekad se desi samo da jedan otok jedne ili 2 mlečne žlezde. Lobularni uglavnom je kod intaktnih mačaka bez obzira na starost. Znači oni koji se nisu parile. Javlja se taj drugi fibroepitalni oblik se javlja kod mladih mačaka, kod gravidnih mačaka, kod starih intaktnih mačaka, a neki put čak i kod mužjaka koji su tretirani ovim progesteronskim preparatima. Evo vidite kako izgleda, recimo to su neke naše slike, naše kod ovih mlečne žlezde, obično kažu kakvi su ovo tumori. Najveća greška je ulaziti u operaciju ovih tumora i sklanjanja tih tumora, pošto je to enormna količina tog tkiva mlečne žlezde. U svakom slučaju, o čemu se radi? Neadekvatni odgovor na progesteronsku stimulaciju. Rekli smo, u razvoju mlečne žlezde učestvuje i estrogeni i progesteron. U ovom slučaju progesteron, koji može biti egzogeni, znači davan na usta, injekcijama ili na koji način, ili endogeni, usled, recimo, graviditeta, često se dešava kod prvih graviditeta kod mačaka, dovodi do pretjeranog progesteronskog odgovora te mlečne žlezde. Ta žlezda raste, da kažemo, neobuzdano pod uticajem progesterona. Znači, ima više, vjerojatno, receptora. Dešava se nakon prve ovulacije u toku graviditeta ili nakon aplikacije gestagena, odnosno progesteronu, a moguće je u nekim slučajima i spontana regresija. Nekad se to javlja bujanje pa se povuče. Naravno, ako se ne povuče, trebalo bi mi da reagujemo. Vidite, nekad to izgleda ovako, blago povećano, a nekad izgleda i onako grozno. Naravno, opasnost je da ove ulceracije, zato što mačka svojim jezikom vrlo često zna i da iritira, da liže, da napravi sebi dodatni problem, i da dođe do nekroze tih delova. Znači, to tkivo buja, jednostavno nema gde se širi, puca koža, one ližu, krvarenje i tako dalje. Opasnost, taj ulcerativni nekrotični mastitis koji je mačka isprovocirala svojim. Znači, šta se nekad radilo kod ovih mačaka koje su, recimo, gravidne? Radi se overija histerektomija, znači ukloni se tkivo jajnika koji proizvodi progesteron, ako je spontano, ili se daje alizin kao antiprogesteron, nekad je potrebno i 2-3 injekcije. Obično se prvo daju 2 dana, pa se onda za 8-9 dana ponavlja jedno 2-3 puta do potpunog oporavka kod ovih mačaka koje su vredne i koje želite da ostavite za priplod. Naravno, jako je bitno da se reaguje u ovakvim situacijama što pre, nekad nabuje onako i kad pukne koža, nego čim primetite ne daj Bože ovakav problem da što pre dobiju te injekcije i da se odrade. Naravno, suprelorin,
To je jedan od preparata koji se pojavio ovih zadnjih godina, odnosno ja već u svetu možda i 10-15 godina, mi ga koristimo, ja koristim sigurno jedno 10 godina, koriste ga dosta i odgajivači mačaka koji dolaze kod mene iz različitih razloga za supresiju neželjenog muškog ponašanja, odnosno privremenu sterilizaciju mužjaka. Znači, kod mačaka kad damo, nekad imamo i preko 2 godine da kažemo, apstinenciju seksualnu, odnosno kao kastracija, testisi se povuku, ne znam kakve su vaše iskustva, da li ste koristili, radili sa tim. Nekad se dešava da slabije odreaguju, pogotovo krupni mačori, ovih Maine-Coonovi preko 10 kila, da nemaju baš preduge efekte. Nekad vlasnici dolaze da izvadimo suprelorin, zato što im je potrebno u nekom trenutku da opet uđu životinju u parenje. Znači, privremena sterilizacija. Kada želimo, nekad možemo ga dati ako imamo problem sa prostatom ili sa nekim drugim, da kažemo, genitalnim problemima. U čemu je suština delovanja ovog preparata? Da radi se o gonadotropin hormonu. Znači, između efekta stimulativnog i inhibitornog delovanja gonadotropin hormona agonista postoji direktan odnos u dužini tretmana. Šta je bitna cijela stvar? Nekad može da se koristi i za indukciju estrusa. Dešava se da mačke, recimo pogotovo one posle lečenja piometre, imali smo situaciju, ne pokazuju znakove estrusa 2, 3, 4 meseca. Znači, nekad se ovaj preparat ubaci da bi stimulisao estrus. On se koristi i kod pasa, a i kod nekih drugih životinja se koristi za indukciju estrusa. U prvom trenutku on indukuje estrus, pa se onda izvadi, pa onda se nastavi dalje, da kažemo, taj supresivni, ako se ne izvadi, supresivni efekt. Koristan je, kažu, imao sam par slučajeva da su vlasnici kod mladih mačaka, znači pre prvog puberteta, koristili ove preparate da bi odložili pojavi prvog estrusa tek za godinu i po dana, 2. I onda bez uticaja na razvoj kostura i slične promene koje se javljaju kod nekih drugih stvari. Recimo, kad se rano sterilišu, onda se javlja taj evnuhoidni rast i slični problemi, taloženje masti, odnosno inkontinencija urina i slični stvari. Tako da je na izvestan način za cijela zapadna Evropa promoviše upotrebu ovih preparata za terapiju sličnih, da kažem, potreba kod odgojivača i kod mačaka. Ne znam koliko imate iskustva sa ovom neonatalnom izoeritrolizom. Ima neko od vas probleme? Znači, to je destrukcija crnih krvnih žrnaca novorođenih mačića antitelinnog mleka majke. To je neutrališući antitela u B grupi mačaka, ili tako, predisponirajuće rase su Red, Scottish Fold, British Shorthair, Persian Birman mačaka, vidite u procentima, niko nije imao, hvala Bogu, ili tako. Kombinujemo krvne grupe. Kombinujemo krvne grupe, dobro. Kako se to vidi? Kako mi sad znamo da se to dešava? Djelomično kad se vidi je kasno. Uginu mačića. Uginu mačića, iz čista mira, sve super, samo uginjavaju mačića. A to je prvi 10 dana. Perakutna slika, smrt nastupa nekoliko sati bez vidljivih simptoma, bukvalno kad posise mleko, posle toga dolazi do uginjavanja. Znači, akutna slika predstavlja da sisaju, učestale su hemoragije, hemoglobinuria, smrt za nekoliko dana, subakutna slika, znači slabost, anoreksija, gubitak kilaže, nekroza repa i ekstremiteta. To se zavisi u kakvom obliku se javlja ova bolest, ili tako. Znači, nekad imaju probleme sa šapama. Dijagnoza se postavlja na osnovu sumnje, na osnovu testiranja krvnih grupa, najbolje pre porođaja, testne danosti i naravno autopsijom. I šta može da se radi? Najveći rizik ove izoeritrolize se javlja kad mačići s krvnom grupom A, s krvnom grupom B, ali tako, i onda brzo dolazi uginuće. Znači, u sledećem graviditetu bi trebalo obratiti pažnju. Ali ako se prvi dan hrani na špiljicu, onda drugi dan sve budu uređeni. Obično se ide, kaže, savjetuju ovi, da kažemo, pametnjakovići da to bude prvih 4-5 dana da budu na veštačkoj ishrani, pa tek onda da se... Samo malo da upadnem, to je zbog antitela kad su prisutni u kolostrumu. Dakle, da se izbegne davanje kolostruma, da, u tim situacijama. I resorcije. Kad pređe na mleko, onda je okej, samo da ne resorbuje iz te majke
kolostrum koje su antitela, to način može da se poturi Drugoj majci, da, tako je. Ako ima u isto vreme da su se macile, drugoj da posisa njen kolostrum. Da. Znači, nije problem u leku, nego u kolostrumu, odnosno u antitelima, kolostralnim antitelima, da. Kolostralnih antitela, posle može jedno šta hoće. Da. Prekopata i kad je. Izvinjava se na nogu. Da mi suštinski koristimo podudar da se može... Verovatno. Ili da postoji šansa da se može ipak nekako. Verovatno koristite podudarne, odnosno da su i otac i majka iste krvna grupa. Ne mora svako mačak da bude iste krvne grupe. Tako je. Znači koliko ima mačića. Homozigotni, heterozigotni, mački imaju ABO, krvni Da. I još i drugi. Pa je ne baš nešto preterano iskustva, možda ovi ljudi koji su imali te probleme. U svakom slučaju treba... Ako duže krvne grupe u svakoj veterinarskoj i ako je B krvna grupa muža, onda nikad Ima neki drugih pitanja? Smo u terminu, nismo. Samo jedno koje je prošlo. Kad mačka ima onaj doli Parkinson dok je gravidna, da li taj graviditet treba da se otklanja ili može da se dozvoli da se... U kom je obim? Znači, kad je gravidna, obično, ja do sad što sam imao, sve su bile gravidne. Sve su bile gravidne i sve smo ulazili u priču, davali smo alizin, one su posle toga pobacile. A u sledećem graviditetu su imale najnormalniji graviditet. Znači, dali smo alizin, one su pobacile i posle toga je sve bilo u sledećem teranju najnormalnije. Verovatno sad šta bi bilo da smo pustili da ide dalje, da li bi došlo do onih nekrotičnih formacija, šta bi se desilo. Kažu, u Holandiji se 3 do 4, ja makar 1-2 godišnje sretnem sa Dolly-Parton sindromom. Manjim ili većim. Ektopična? Pa ja ne znam stvarno, kao ekstrauterina. Pa ne znam. Mada sam se sretao sa rupturama materice, pa možda kažemo rupture materice, ali nisam se sretao sa ektopičnim graviditetom kod mačaka. Vlado, samo jedno pitanje. Ako nam recimo u ovom trenutku ne odgovara da mačka ostane gravidna, da odložimo to za 2. Od drugih mužjaka, odnosno od drugih ženki, možda bi ostavio, čak i ta kohabitacija s drugim ženkama može da dovede do razvoja pseudograviditeta, a samim tim do gomilavanja neke tečnosti u materici, kao što je recimo, imamo se par mačaka koji imaju tu hidrometru. Znači u drugom žive sa drugim mačkama i nemaju mužjaka okolo i onda se napuni, posle estrusa se napuni mačka tečnim sadržajem, razumeš? Ona je otišla u tu neku progesteronsku fazu. Manje više. Sad kako će koja da odreaguje, da li će taj progesteron da deluje jako, da li će da zatvori cerviks, da li će se drenira, da izlazi napolje ili neće. Jako individualna priča. U svakom slučaju treba razmisliti, ja bi išao recimo da damo taj MGS. Da, ali u minimalnim dozama. Koje su možda i manje, duplo manje od ovoga što piše u uputstvu proizvođača. Tako kaže Stefano Romagnoli. A sad, da ti kažem, to je sad krajnje individualno, znači ne možeš i da je odvojiš, ako imaš da je odvojiš 3 meseca, ako je samo 3 meseca. Ali onda će na 15 dana da ti uglavnom ulazi, jer tako je sam. Fiziološki ulazi i traje toliko dugo i vidjet ćeš i po njoj, sad će muči se, meni stalno zove, ja ne mogu više da izdržim, ne mogu da izdržim, dajte nešto, dajte bilo šta. I šta ja da kažem sad, pa daćemo bilo šta. Ja kažem, ja ne bi, ali dajte.
Ili da daš hormona, ili da indukuješ štapićem ovulaciju pa da ona sama, ili da je odvojiš nešto od toga jeste. A sve može, u svakom slučaju je potencijalno opisano šta može da se desi. Može da ode u piometru od svega toga. I još jedno pitanje. Ako je mačka ima 13 meseci Dobro? i nikad je ulazila u teranje, da li je to patologija? Jeste po meni. Jeste patologija? Da. Znači, Po meni nešto se dešava ili ima izuzetno tiha teranja. Treba li uraditi hormonalni status ili tako. Znači, 13 meseci je baš poprilično dugo, a živi s drugim mačkama koje ulaze i koje normalno cikliraju se i ona sad ništa, nikad ništa. Ženska. Trebala bi da, po meni, sad ne znam da li postoji verovatno rase neke kod kojih se to i dešava normalno da ne ulaze sa... Britanka. Trebala bi da ući. Onda čekaj. Ali ove druge sve ulaze? Da. Nakon sa koliko su? 6, 7? Da, više manje. Ovo ste jedna baš da tekne nikako da... Pa treba da pogledamo. Možda će da uđi sad. Od slučaja do slučaja, znači jako je teško reći za svaku pojedinačnu mačku. Mi gledamo uopšteno. A možda vidimo da li ima neku patologiju na jajnici. Možda izvedimo krv, da uradimo nivo hormona. Možda je ulazila. Ili bris... Bris možemo da vidimo. Da vidimo da li ima promene, da vidimo da li pokazuje anestrus, diestrus, sva. Ali mislim da je nivo hormona bi najpre volio da uradimo. Ili sačekati što kažu. Verovatno nije mršava, nije nikakva hektična, nije nešto bolesna, sve. Nije ni predebela. Hoće kod predebelih da bude distrofija adipozo genitalis. Su idealno sve. Nije idealno, očigledno.